Desanka Maksimović strepi. Ne, nemoj mi prići. Hoću iz daleka da volim i želim tvoja oka dva. Jer sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe sam namoj što i da. Ne, nemoj mi prići. Ima više draži ova slatka strepnja, čekanje i strah. Sve je mnogo lepše od onda dok se traži, o čemu se samo tek poslutnji zna. Ne, nemoj mi prići, na što to i čemu? Iz daleka samo sve ko zvezde sja, iz daleka samo divimo se svemu. Ne, nek mi ne priđu tvoja oka dva. Bravo, bravo.